Svojim traktorima u dugoj koloni krenuli su u svoje njive, ali su zaustavljeni na graničnom prelazu Pavlovića most. Došli smo, tražimo svoja prava da vidimo zašto ne možemo dinom da obradimo. A ne mogu jer su granice zatvorene, pa Badovinčani koji imaju zemlju sa druge strane Drine već duže od mesec dana ne stižu do svojih njiva. Mi od toga živimo svi ovde, ima dosta ljudi koji nemaju uopšte zemlju u Badovincima nego im je preko reke Drine. Ja imam 22 hektara s one strane, 16 obradive, ono mi je šuma, imam 6 hektara žita nepoprskanog od trave. Jel sa kuruzima je već okasnilo? Sad što kaže i ova prskanja, žita, koje čega, ne znam šta će se riješiti. Verovatno nećemo sejati, verovatno nećemo žeti. Zapelo je, kažu, sa druge strane Drine, jer je Srbija omogućila prelaz. Vlada je još 22. aprila donela uredbu kom je omogućila da i vlasnici poljoprivrednih parcela sa druge strane granice, ali i naši ljudi koji su radno angažovani i sa jedne i sa druge strane u dve države mogu da prelaze i propisani su uslovi. Mi smo po Ministarstvu za poljoprivredu spisak prosledili 23. aprila i taj spisak je već u toku dana odobran od Ministarstva unutrašnjih poslova i prosleđen pograničnoj policiji. Čekalo se da takvu odluku donese i štab u Bosni, ali se zasedanje odužilo. A pričaju nam, biće danas u 12, biće sutra u 10, biće prekosutra u 5 i samo laži jedne plasiraju. Nije im jasno, kažu, zbog čega se traži dozvola od druge države kada se njihova zemlja vodi u Srbiji. Ja molim vas, vi ste stali na moja vrata od mog dvorišta i ja molim vas da uđem u svoju kuću, pa to nema nigde. Ne vode Mačva ni visoku politiku, niti se bave pitanjem granice, nego samo hoće u svoje njive, jer od toga oni i njihove porodice žive.